Evo, nastavljamo razgovor. Zoran Milivojević, diplomata, Dragan Bojagović, dopisnik Bete iz Brisela, dugogodišnji. Najzad jedna lepa vest iz Brisela. Pominju se neke pare, 2 milijarde. Od toga 35 do 50% grant, znači ne moramo da vraćamo. Ovo su kredit povoljan i to je za infrastrukturni objekat, pruga od Niša do makedonske granice. I tako pruga se uklapa u taj pojas i put, put svile kineski, jer mi od Novog Sada imamo do Budimpešte, do centralne Evrope. Evropa koja nam preti, isterajte Ruse i Kineze, uklapa se u taj put. Ja mislim da se baš ovo ne uklapa, jer time isteruju Kineze. Sklapa se ta pruga. Sklapa se pruga, ali su Kinezi htjeli da grade tu prugu. Načelno, to je bilo jedna ovako zamisao, čak i nekim, ja mislim, pismo o namerama. Možda i nije bilo tako, ali u svakom slučaju su Kinezi očekivali. Ovo sad što se dogodilo, to je lepo Borelj rekao vrlo, vrlo otvoreno. On je rekao, znate, ovo je sad nešto taj, kako oni kažu, game changer na engleskom. To sad treba da preokrene tok stvari, da ljudi u Srbiji vide šta to konkretno opipljivo radi Evropska unija, čime doprinosi, jer do sad su, kaže, samo Kinezi i Rusi bili ti glavni, ljudi su videli njih, nas nisu i tako dalje. Mi smo otprilike nevidljivi, što nije tačno, naravno, ali dobro. Oni to tako smatraju. Dakle, oni hoće da prave tu prugu, daju veoma povoljne uslove, to je odlična stvar, i mislim da je to vrlo uspešan deo posete predsjednika Vučića Briselu. To je nešto što je stvarno za pohvalu, da je Evropska unija prihvatila, da je on možda uspeo da ubedi, ako je lobirao, šta je radio, jeli? Ali ono što sigurno govori, to je da Evropska unija zajedno sa Amerikancima želi malo više da se uvreži na Zapadnom Balkanu, da taj Zapadni Balkan veže za svoje interese geopolitičke, geostrategijske, političke, ekonomske i tako dalje. I to je taj deo tog posla. Drugo, to je evropska pruga, to i Evropi odgovara. Tako je. I to odgovara naravno Evropi. To će, očigledno da će to biti, to je koridor, transevropski koridor, jel'i? To je nešto što je već unapred. I to je bio deo plana. Nacrt jedan postoji u tom evropskom investicionom planu od 9 milijardi koji su oni bili predvidjeli prošle godine. To stoji tamo, ta stavka, ali je to dalo dato načelno. Nije se znalo ko će, kad, kako raditi. E sad je to krenulo. Dakle, Evropska unija u tom sklopu tog političko-strategijskog plana da se više okrene Zapadnom Balkanu, poradi više da ono što je bilo zapušteno do sada, proteklih godina, i vidjelo se da na Zapadnom Balkanu same te zemlje ne mogu da se izvuku, a nemaju. Stalno im se obećava, stalno se traži od njih, a ništa konkretno opipljivo se ne daje. E sad ovo bi trebalo valjda da bude prvi znak da će krenuti nešto ozbiljnije i kad su u pitanju investicije Evropske unije, a i sveukupna podrška, sveukupnoj promjeni. Oni stalno insistiraju na vladavini prava, na dijalogu Beograd-Kosovo, na Beograd-Priština, sad u posljednje vreme malo više na tom, to je Borelj naročito podvlačio, da ne može Srbija imati politiku koja odudara od spoljne i bezbednosne politike Evropske unije. Drugim rečima, mi očekujemo da uskoro, a to traže... To se zvao harmonizacija odnosa. A mi smo to zvali sankcije Rusije. I protjerivanje nekih ruskih diplomata, jer je to sad modno. Ali moram reći da je to ranije govoreno da će to s vremenom polako doći na kraju, kad Srbija otprilike stupi, dođe na vrata, da se otvore vrata Evropske unije, da će tek onda to morati da se uradi. Sad se to nešto pojačava. A pojačava se zato što vidljivo je da i Amerikanci i Evropljani imaju veliki problem sa Rusijom i sa Kinom. I oni sad žele da urade sve što mogu da i na tom području Zapadnog Balkana bude veći njihov upliv, a manji Kineza i Rusa. Da je to ta šargarepa? Mi smo stalno govorili o 90. da Međunarodna zajednica ima prema nama politiku štapa i šargarepe. Mi smo te štapove osjetili na razne načine. Menjalo se to zaključno sa bombardovanjem. Je ovo ta jedna od šargarepa? Malo smo tih šargarepa pojeli.
tokom ovih rata. Često i svojom krivicom. Pa prvo treba reći da ovaj potez ima dve dimenzije. Ima tu jednu geostratešku koja je vezana za interese Zapada za ovaj region, a opet vezano i na globalno nadmetanje sa Rusijom i Kinom. I to je ta prva dimenzija koja nije učinjena samo zbog nas, da ne bude zabune, nego i zbog vezivanja i tog južnog dela Evropske unije i ulaska, da tako kaže, u onaj prostor gde je Kina imala nameru da ga potpuno zauzme. On je kompatibilan sa kineskim interesom ako pruga proradi. To nije sporno. Jer ta pruga od Soluna, od Pireja... Ali je evropska priča i to je važno. I druga stvar koja ima također dimenziju, to je ova dimenzija, ovaj prvi potez koji daje neki sadržaj toj evropskoj perspektivi. Mi slušamo evropsku perspektivu 20 godina bez nekog konkretnog sadržaja. Ovo je prvi potez koji daje do znanja da evropska perspektiva ima i neki sadržaj i da može doprinese ciljevima kojima je namenjena. Dakle, i u tome je vrednost, ja da tako kažem, i u tom smislu ona dobija i na težini. I ona druga stvar koja je veoma važna, to je upotreba ovih ekonomskih mehanizama. Vidjelo se da ekonomski mehanizmi nedostaju, jer oni stvaraju politički ambijent, stvaraju ukupnu klimu, da ne kažem na socijalnom i ostalom planu. I drugo, recimo, pokazalo se da ono što je bivša administracija Trumpova učinila sa tim ekonomskim elementima, da je dalo neki rezultat. I sad je ideja da se to i nastavi. Mi vidimo u ovo posljednjem saopštenju State Departmenta od pre dva dana da podržavaju Vašingtonski sporazum. To je i Palmer juče rekao. I to upravo u tim elementima koji su ključni i koji imaju tu geostratešku namjeru. Sad što se nas tiče, mi imamo tu neposredan profit, 35% granta, recimo, ili učešća u jednom strateškom objektu je kapital, da ne kažem šta. To je kapitalna investicija i može se reći da je to direktna investicija Evropske unije u ovom slučaju. I to je najvažnije. To prvo podstiče, ja bih rekao, ideju o evropskom putu ili naš strateški cilj u svakom pogledu. S druge strane, Evropska unija stvara prostor da povrati kredibilitet koga je izgubila umeđu vremenu zbog svega ovoga. Ne, još mi se bori za Srbiju. Ne možda istera Ruse i Kineze. Sigurno, nema šanse. I treća stvar koja je veoma važna, podstiče naše evrointegracije. Na neki način se i proces pristupanja deblokira sa ovim potezima koji su bili, dakle, ne samo pruga, nego i sve ono što je razgovarano. Prema tome, mi smo sad na jednom paralelnom koloseku. S jedne strane mi moramo da poradimo na 23, na tom poglavlju, na vladavini prava, na reformama i tako dalje, ali oni moraju da porade, da nas uvere, da nam otvore klaster, recimo u junu ili do kraja godine možda i dva. I na tom paralelnom koloseku može taj proces da se nastavi i da se ta politika proširenja, mada ne formalno, da kažem, jer o tome još ne postoji konsenzus, ali može praktičnim potezima da se da do znanja da Evropska unija ostaje na toj politici, da su ciljevi u tom smislu validni i da je ta evropska perspektiva, kad je reč o nama, također izvesna. Prema tome, u tome je težina ovog poteza i vrednost celog ovog projekta, jer, kažem, to je kapitalna investicija koja nema cenu. Sve što je kapitalna investicija daje podstrek i ekonomski, i politički i tako dalje. I na kraju završavam. Potvrđuje se značaj Srbije u celoj priči. Srbija ima centralno mesto ovdje u ovom. Ne može se ništa rešiti bez Srbije, ni Kosovo, pa čak ako hoćete i ovo što mi se Bosnu i Hercegovinu da rešavaju, ne mogu bez srpskog udela tu, to je potpuno jasno. Prema tome, pozicija Srbije dobija na težini, afirmacijom koridora 10 i celom ovom pričom koja ima strateško značenje, Srbija dobija na težini, ja bih rekao na vrednosti kad govorimo o ulasku u Evropsku uniju i dobijamo na težini cilja Evropske unije da ovaj region priključi sebi. Ja bih samo rekao da nije zgoreg imati na umu ono što je Borel na kraju sastanka sa predsjednikom Vučićem rekao, a to je, on kaže, znate, klasteri, to znači to grupno ukrupnjavanje, ukrupnjavanje tih okupljenje srodnih poglavlja za pregovore, a ne rani jedan po jedan pa se ne zna o čemu se pregovara. On kaže,
To je jako važno, ali ono što je ključno, najvažnije, mislim, malo iznenađujuće je to bilo, rekao je, to je vladavina prava, sloboda medija, dijalog Beograd-Priština i ovo usaglašavanje spoljne bezbednosne politike Srbije sa evropskom politikom. E sad, kad je reč o... Dobro, on govori malo i ono što je njemu blisko, spoljna bezbednostna politika, on je šef toga, je li tako? Ali Varhej, koji je ranije... Pre toga razgovarao sa Vučićem je jasno rekao... On je komesar za proširenje. Jeste, on je rekao da apsolutno pitanje klastera, dakle pregovora, poglavlja i tako dalje, to je apsolutno važno. Međutim, svi su naglasili, sad mora Srbija dati nešto opipljivo, pokazati da zaista je spremna i uraditi na vladavini prava. Dakle, oni smatruju da je to na neki način zapušteno, čak ima tamo mišljenja među nekim zemljama članicama da se ovde učvršćuje neki autokratski režim i oni kažu to ne može, onda to je nespojivo sa Evropskom unijom, jer mi se upravo borimo na svetskom planu protiv Rusije i Kine, gde oni gledaju da su to autokratski režimi i tako dalje. Evo sad da pokažemo nešto. Mi napadamo od jutros novine koje izlaze u Srbiji, da lažu, da izmišljaju. Evo, naslovna strana New York Timesa, Navalni, ruski, istinski lider, on je već pobedio Putina prema pisanju Rutajnice. To je ta post-istina. Da, mislim, Navalni je deo cele te, kako bih rekao, strategije i operacije da se predsjedniku Putinu i Rusiji stavi do znanja da oni ne prihvataju to što oni smatraju da je režim neprihvatljiv poredak društveni i politički i tako dalje, neprihvatljiv za ono što su vrednosti i ciljevi Evropske unije. I to je ta globalna, veliki taj sukob. Dakle, sam Navalni to, svi znaju tamo, on ne predstavlja ništa posebno kad je reč o opoziciji u Rusiji. On nema podršku. Pa nema, on je mali, da. Bio je njegov šef ranije, koji je, nažalost, preminuo, ne zna se šta s njim desilo, on je bio mnogo valjaniji i senjeniji, ali dobro, sad to je druga stvar. Ali ono što traži Evropska unija u ovom trenutku, to je oni kažu, ok, vi sad morate nama dokazati, pokazati da ćete uraditi i da ste uradili nešto, da onda u junu sazovemo takozvanu međuvladinu konferenciju, a to znači da sve zemlje članice daju odobrenje da se otvore nova poglavlja. Sad će biti više poglavlja, ali šta ta nova metodologija znači? I to je ono, ja mislim, što je predsjednik Vučić sa francuskim predsjednikom Macronom utanačio i zadnji put kad su bili u Parizu, jasno je bilo u izjavama posle da Macron, koji je rodonačelnik te nove metodologije, očekuje sad, i Srbija je to prihvatila, i Francuzi su vrlo zadovoljni. Dakle, ako se tom novom metodologijom otvore nova poglavlja i zaključe neka nova poglavlja, opipljivo, Srbija dobija mogućnost da uđe u politike i fondove Evropske unije. Ranije je to bilo nemoguće. Ranije je samo kad si postao član. Hrvatska je za štetu od korone dobila 20 milijardi. Srbija jedva 200. Pa jeste, ali je članica Evropske unije. Ranije je to bilo. Tek kad si član Evropske unije dobijaš desetostruko više tih nepovratnih sredstava. To je poklon direktno iz... Ti ne možeš da vratiš, nije kredit. Dobijaš nešto blizu statusa člana. Tako je. Otprilike, to je vrednost klastera. Za to područje. To je vrednost klastera. Korak dalje, Srbije bi to značilo. Dakle, za to područje ima pravo Srbija da uđe i da prisustuje čak savetu ministara, što je glavna stvar u čitavoj mašineriji Evropske unije. To je ono što je veoma važno. Ako bi to uspelo na bilo kom od tih klastera grupnih poglavlja, Srbija bi, neću da kažem, jednom nogom već bila, ali u nekoliko već ušla u organski u strukture Evropske unije. Tu je zalog, to je ta važnost te nove metodologije i ovoga što... U Evropi nešto je promenilo. Dugo Evropa se bavila samim sobom, imala je strah od proširenja. Očigledno da je ovo neki signal da se nešto tu menja, da Evropa uopšte računa na nas i da se bori za Srbiju i sa Kinezima i sa Rusima. Pa ne, sve ovo što se događa pokazuje da je ovaj region ušao u taj strateški mozaik koji je rezultat nadmetanja. Prema tome, u tom smislu nije slučajno kad, recimo, pominjanje predsjednik Macron, ali i drugi, kažu da je region Zapadnog Balkana od posebnog interesa za bezbednost Evrope. Pazite, kad kaže za bezbednost, to sve govori.
Prema tome imamo nadmetanje na sceni. Da smo i deo rešenja. Imamo nadmetanje na sceni u Evropi i to imamo upravo na ovom prostoru. Prema tome to je preporuka za ovakav stav. Ali treba je nešto reći apropo ovoga što je rezimirao gospodin Blagojević vezano za Borelja. Kad je reč o bezbednostnoj spoljnoj politici, to insistiranje je vezano pre svega za njihove interese, ne toliko za naše. Mi imamo prostor sve do potpisivanja pristupnog ugovora da to usaglasimo, ali insistiranje sada je vezano za ove globalne interese koji se manifestuju i preko Navalnog i preko nekih drugih pitanja i tako dalje. Da mi ćemo morati da uskladimo politiku Europske unije tek kad budemo ušli, kad budemo deo i tih interesa. Ne, mi to moramo prema onome kako to kaže i metodologija i sve ovo skupa što podrazumeva pristupanje, to se radi postupno. I to mora da ide nekakvim dinamičnim, da kažem, koracima. I u tom smislu je predsjednik Vučić bio vrlo precizan. On je rekao, kako da ne, mi ćemo podići nivo. Ali ne možemo dovoditi u pitanje strateške odnose sa Moskvom i Pekingom iz razloga koji su poznati. U meri u kojoj se na nas vrši pritisak da učinimo nešto što ne možemo ili što se kosi sa državnim interesima, to nama ostavlja pravo da ih štitimo, uključujući i sa odnosima sa nekim ko to prepoznaje i ko je spreman da iza toga stane. Ukoliko bi imali napredak u pregovorima Beograd-Priština, u normalizaciji, ukoliko bi to išlo, i stepen tog, da tako kažem, prilagođavanja ili usaglašavanja bi bio također dinamičniji, on bi pratio to. Ali u meri u kojoj smo mi, da kažem, ucenjeni jednim pitanjem bez koga se ne može ni napred ni nazad, u toj meri mi zadržavamo pravo da štitimo te interese i mislim da to nije bilo sporno. Oni su to razumeli s tim što će i dalje na tome insistirati. Ali, kažem, pretpostavka da se tu napravi ozbiljniji prodor vezano za Moskvu i Peking je prodor na relaciji Beograd-Priština, rešavanja kosovskog čvora i, ako hoćete, jedna politička stabilizacija i u regionu, ali i na nekom globalnom planu. Pa Vučić je u stvari rekao, on kaže, tu se nama lome strategijski interes. I to je ta ključna rečenica gde je vrlo jasno objasnio. Da. I onda je rekao da, naravno, kad je pitanje, recimo, Kosovo, Zajednica srpskih opština, bez toga, jednostavno, to je alfa i omega svega, bez toga ne može, kaže, i to je pitanje da mi zajamčimo bezbednost srpskom življu na Kosovo. Pa znam, mora i oni nešto da učine. Jeste. E sad smo došli do novog pitanja, do novog ovog koraka. Da, Vučić je u Briselu vrlo jasno rekao, mi smo spremni da uradimo nešto i na vladavini prava i na svemu drugom ostalom. Za dijalog sa Prištinom to se zna. Srbija je ta koja pristaje, koja hoće. Neće prištinska strana, pogotovo Albin Kurti. Dragane, da li ti znaš Angelinu Einhorst? Ona je napisala ovaj novi non-paper. Predsjednik Vučić je rekao da to je jedna jako pametna žena, pametnija od njega. Neki su to odmah skočili da ovo nije mnogo pametno. Ona je bila dugo pomoćnik i Federike Mogherini. Ona je praktično vodila te razgovore u Briselu. Ona je savršeno upoznata sa svim problemima. Ona je vodila takozvanu tihu ili tajnu diplomatiju, stalno putovala od Brisela do Beograda i Prištine. Da. I ono što je za nas novinare ostala nedokučiva tajna, to je šta zaista ona misli kako ona radila. Kad god smo pokušali da dobijemo neku izjavu, intervju, ništa. Čekaj, ona je misteriozna bila. Ona je bila tamo misteriozna. Jedan jedini put kad je bila jedna, da ne pričam sad neka velika zabuna tamo kad su oni pogrešili, onda su oni sazvali jedan takozvani off the record briefing, jeli, da nam objasne i došla je ona, što mi smo se znali da ih vidimo lično, jeli. I onda na sva naša pitanja koje smo mi postavljali novinari, tamo, dakle, srpski novinari i zapadni novinari, ona je odgovarala nešto što je ona htjela da odgovori. I tu bi to bio dijalog gluvih. I mi smo izašli i rekli, šta ste nas zvali ovdje? Ja sam čak rekao da nam tamo... Ali pametno mi je jasno. Da napravi novu zabu. Ja se izvinjam, moram da kažem, ovo nije anegdota. Ja sam rekao čak jednom tamo savjetniku koji je sedio, rekao, znate, ovo mene podsjeća na doba socijalizma kad smo mi novinari probijali branike, tamo oglušili birokratske i onda kad smo postavili pitanje nekom funkcioneru, pogotovo onim lokalnim, rekao, on je svako pitanje smatrao da je uvreda. Rekao, to mi liče, ovo je se naljutio.
Pa rekao, ali ovo je isto. Kraj, idemo na reklame. To je evropski zakon.